Nastavljamo dalje, sa nama u studiju su profesor dr. Dejan Miletić, Centar za globalizaciju. Dobro jutro, dobro nam došli. I Zoran Ostojić, novinar, dobro jutro i vama. Vi ste postali ponovo ovoga vikenda popularni, citirate se i na drugim televizijama. Kako sam rekla na samom početku, da nema nas, ne bi bilo ni njih. Ne znam o čemu pričam. Da znate o čemu pričam. Dođite na Happy televiziju da se proslavite. Bićete na N1, na Novoj S, bilo gde. Ako ste na Happy televiziji, vi ste citirani, vi postojite. Misliš na Ostojića? Ostojić, da. Čekaj, oni njega ne bi pozvali u goste, nego kad ga vide kod nas, oni iseku neki komadi. Ja sam prilično često na Happy televiziji, jel me zoveš često? Čekaj, zašto si zabrali na Novoj S, iako bi bilo... Da, nije logično. Bliže da tamo gostuješ. A to pita i njih. No, nešto drugo, sad pusti ti i njih, druge televizije, sad smo na Happy. Kaži ti meni ovaj... Sve će to biti na Novoj S. Vidi ovako. Ne, ćeš ti da objasniš gledocima, zašto ti mene zoveš? Pa zato, radi atrakcije. Zašto te pitam? Radi uravnoteženog. Zato što već, ono što ja govorim, većinu onih gledalaca koji gledaju Happy nervira. I onda se oni ljute na mene. Ja da nerviram gledalce. Nemoj da mi rasteraš gledalce. Pazi, oni da se ljute na mene što ja pričam to što pričam. Što sam tako patriotski i srpski nastrojen. Pa kažem agresiju. Ti misliš da si ti jedini patriota, da ovo sve go izdajnik koju propašamo. Sad ćemo vidjeti, na primjer, da li će se formirati patriotska vlada koja će uvesti sankcije Rusiji. Ili će se formirati petokolonaška vlada, onih koji demonstriraju po ulici, podržavaju rat, zločine i razaranje i tako dalje. E sad, pošto ja to izgovorim, sad se ljudi nerviraju. Ali umjesto da se nerviraju i da se ljute na mene, samo istina, samo objasni, samo objasni. Ti mene zoveš da bi ipak u tvojim emisijama neko rekao istinu. Je li tako? Ali ovako skrovito. Ne, dobro. A ne u prvom planu. Znači, poštovani gledalci, vi koji se ljutite na mene zbog onog što pričam, ljutite se na... Podgovorio ga je Marić da priča ovako. Ne moraš, ti mene ne možeš da podgovoriš. Ne, vidi da... Nego ljutite se na Marića, on me zove. Jel da me ne zove, ja ne bi došao. Da, Mariću, vidi, ali moram da ti priznam, sad je Vaskršnja nedelja. Počele. I evo, pustio sam ga i seo ovde, nisam se svađao i ne mogu, stvarno. Nije lepo. Znači, nemam snage. Znači, moramo da pokažemo jedinstvo. Ako može, i predsjednik, i tolerancija jedna, i komunikacija na svim nivoima, treba teške reči spustiti nivo i da mi malo demonstriramo jednu, što kaže, jedan fini nivo. Evo i Ostojić se slaže, vidim ga sve vreme, daje podršku, jer stvarno, mislim, dosta smo stvari mi pričali. Profesor Miletić, veći Evropljan od Đuki. Da prevedem ja, pa čekaj, on je... Da li je moguće, to je teško. Čekaj, moguće. Čekaj, on je direktor nekog centra za globalizaciju. Jeste, tako je bio. Globalizacija znači... Mir među ljudima, trgovini. A znaš šta je teo da kaže? Da reklamira NATO. Pošto se nešto zagubio. Ako si se ovaj... Sad me zovete da lažem, a da Ostojić priča istinu. To me sad zove. Ako si se ti nadao da ćemo zbog gledanosti nas dvoje da se svađamo. Da. Nećemo. A ranije... Iz dva razloga. Ipak je Uskršnja nedelja. A koje? I drugo. Ako mogu da se sretnu i da razgovaraju šef mafije i Đilas 619 miliona i da time nekako relaksiraju situaciju u Srbiji. Što ne bi mogli? Nas dvojica to ne bi mogli. Ja mislim da... Ne, vi ste se svađali samo kad se uključe kamere, kad su isključene, vi ste sedeli, razgovarali normalno. Nismo se mi svađali. Mi smo imali debatu argumentima. Tako je, jer mi imamo različite stavove, to nije tajna, često puta. Nije bitno što su različiti, nego naše stavove potkrepljujemo nekim argumentima. Gledalacima je da zaključe koji su argumenti bolji, koji su gori, da li su neki uopšte argumenti ili je samo, kako da kažem, emocija u pitanju i tako dalje. Ostojić je vrlo emotivan po određenim pitanjima i ja se trudim da te racionalizujem sve stvari, ali sve jedno... Nemoj, opet krećemo, a uskrsi. Svađamo se, ništa sam ja, ti si emotivan. Nisam emotivan. A nisi emotivan, izvija se, onda sam pogrešao Marić. Ne, on je duboko realan, duboko racionalan. Tako je, Mariću, bravo.
Znate, Marić vidi pa nema. Vidiš kako, pa ne znam je 100 godina. Pa to sam normalno. Yes. Uvijek u ravnoteži. Neku temu da vidimo, da probamo ovaj naš mir. Jel imaš neki urednički neku temu? Videli ste u novinama... Vučić kaže, čuvaću Srbiju, najvažnije da se borimo za svoje građane. Vidimo situacija u Srbiji. Evo, dobro, Šarić su previše. Britanci oko Kosova prave bure baruta. Vučić, niko nema pravo da naružava Prištinu. Pa dobro, sad to je malo... kako da kažem, ja znam, nije prijatno, ali... Odakle su veći pritisci, da li iz regiona ili od velikih sila? Pa, to je koordinisani pritisak. Obično se dešava kada neka od službi zapadnih država, pre svega imamo u vidu Britaniju, Sjedinjene Države i Nemačku. Čini mi se da te tri države najviše daju podršku prištinskom rukovodstvu u kontinuitetu, da li jednom, drugom ili trećem. I kada oni... Ili Sarajevo, ili Podgorice. Ali oni kada procene da je suviše tiho, ili da krećemo ka nekom zbližavanju, ili da Srbija jača, a da ovi drugi zaostaju, onda oni nekako koordinišu određeni napade i pritiske s moje tačke gledišta, Ostojić će reći šta on misli, i tada dolazi do jednog sinhronizovanog napada na nivou regiona, znači od ovih koji bi trebali da zajednički jezik nađu s nama zbog svog dobra, onda krenu oni sa nekim pričama, bajkama iz 90-ih, sa nekim mržnjama, sa kreiranjem antagonizama, a ovi sa strane onda dodaju, kažu, aha, evo ovi šta priča iz regiona, to znači ima elemenata, moramo i mi da malo tu ozbiljnije, i onda kreće diplomata, predstavnik, vidite koliko... Ali, Dejane, oni su je polako omili. Vide situacija u Ukrajini, Putin na stubu srama, Srbija gubi podršku Putina, Rusije, nema Rusa u međunarodnim institucijama, i sad je to ovaka situacija da se obračunaju sa Srbima, sve ono što nisu mogli rani godine. Pa ne bih ja rekao da smo mi lak zaloge nikome. Mi ne, godine, oni misle tako. Oni misle, ali mi imamo jednu principijelnu politiku. A šta to znači? Znači, ne možemo mi da stavimo one koji su nas bombardovali i da budemo srećni bilo šta da oni rade. Ako je protiv... Pogledajte koliko histerije u regionu antisrpske, recimo, koliko pretnji u Republici Srpskoj srpskom narodu, koliko dvostrukih standarda, koliko pritisaka. S moje tačke gledišta. Znači, i sad mi treba budemo oduševljeni što oni sad, ajde Rusiju da eliminišemo. Rusija, da se razumemo, ona je ovde agresor kad je u pitanju Ukrajine. Tu nema nikakve dileme. Ne možemo mi sada da pričamo bajke tu, odnosno možemo, ali to nije u redu. Ali s druge strane, Rusija je čuvala našu rezoluciju 1244, onemogućavala je Zapad da zatvori pitanje Kosova i Metohije, da ga reši onako kako sprečila je za genocid 2015. Britansku rezoluciju. Onda, da se razumemo, ipak imamo otvorene kanale na oružanju određenom koji nam odgovara i tako dalje, avioni, ovo ono. Ipak se tu dešava i ta vojna saradnja na solidnom nivou. Ja bih volio da je još veća, ne samo s njima, nego i sa Zapadom. Nadam se s Francuskom da ćemo ove Rafale realizovati. Jer nama ta diversifikacija daje manevarski prostor i daje nam neku, kako da kažem, važna nam je. Ako pričamo o nezavisnoj politici, ona mora da bude takva da balansira sve interese. Tu nam je Rusija važan faktor i nema. A zašto ja smatram da je nezavisna politika dobra? Baš zato što širi mogućnosti i za trgovinu, i za posredovanja, i za, znači, prosto ako možemo da iznesemo, dobro bi bilo. Da li je to realno? Ovo Ostojić smatra da to nije realno. Bar ja to što sam razumio, izvini ako sam pogrešno razumio. Ali čini mi se da nije to nemoguće, jeste teško, ali kada vi imate situaciju da mi imamo najbolje odnose sa NATO-om, a da nismo deo NATO-a, kada imate odnose da mi, NATO je naš partner u očuvanju bezbednosti na Kosovu i Metohiji, kada imate situaciju da tamo, mi... Tamo Srbe ne može da brani srpska vojska, ne. Ali može NATO. I NATO i mi dobro sarađujemo s NATO-om. Kada dođe do neke gužve, mi sa njima koordiniramo, oni zaustave te ekstremne albanske elemente i tako dalje, i mi ustabilišemo taj prostor. Govorim, koliko je u stvari, zato mi imamo taj neki kredit, ajde tako da ga kažem, nismo mi podgrali vatru. Kad krene sa druge strane da se talasa, ne kažemo mi, ajde,
dodatno da mi uzburkamo pa da napravimo konflikt. Mi isto gledamo kako da stabilizujemo region i u tom smislu imamo zajedničke interese i dobro sarađujemo. I nema potrebe da se to kvari, jer, znate, ta drmanja mogla bi na unutrašnjem planu da se odraze isto drugačije. Malo nemira bi unela ako izvrši Zapad pritisak u toj meri da gura Srbiju na jednu stranu. To ne bi bilo isto dobro ni za Zapad. Po meni je mnogo važno da i oni imaju osjećaj za ovaj prostor, jer mi smo ipak od njih bombardovani, sankcije su nam uvođene, trećina stanovništa izad granice. Kada pogledate, toliko šta sa Kosovim i Metohijom nije rađeno i tako dalje. Znači, vi imate jednu situaciju koja je vrlo složena i naš narod to sagledava kao delovanje negativno Zapada. Nije jednostavno, sad rukovodstvo odluči, ja vidim da predsjednik Vučić vrlo racionalan čovjek i ozbiljno se odnosi prema spoljnim interesima. I on bi mogao da kaže, ej, pa možda da prekinemo te pritiske i da vidimo da bar nešto uradimo na tu temu, da ih ne sposobimo da deluju protiv nas. Ali, govorim, opet, to bi uzburkalo unutrašnju scenu, ne vidim da to koristi ikome i da je to dobro i za Zapad. Dobro je da Srbija ima ovu poziciju, to je zrela pozicija, nikog ne šteti i nadam se da će imati razumevanje i nadalje. Možemo neutralno da ostavimo? Zbog Uskrsa nisam prekidao. Hvala, Ostojiću, i to je lepo je to vidjeti, ja neću da... Možemo li da budemo neutralni? Da. Ne možemo, zato što smo 20 godina... sve vlade, uključujući posljednju i nadam se sljedeću, opredeljena za članstvo u Evropskoj uniji, znači politički neutralni nismo. Dobro, jedna formulacija, vojna neutralna, vodimo politička politiku vojne neutralne. Opredeljenost ka evropskim integracijama. Tako je. I u tom smislu mi smo trenutno, kako da kažem, na vetrometini. Ja ne mislim ono što se očekuje i kvalifikuje kao pritisak iz zemalja Evropske unije, ne mislim da je pritisak. Nešto što je otprilike ovakav stav. Pošto ste vi kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, vi niste Belorusija, niste čak ni Izrael, pošto ni Izrael nije kandidat za članstvo. Ranije kad smo glasali, s nama su glasali Belorusija, Severna Koreja, Venezuela. Ja bih rekao da smo mi glasali s njima, a ne oni s nama. I sad više ne glasamo s njima. A 24. septembar, februar je sve promenio. Agresija za koju je takvim ocenilo 140 zemalja plus Srbija je rekla u Ujedinjenim nacijama šta je. Ne zaboravi, u toj rezoluciji se traži da se povuče Rusija. Da odmah momentalno povuče trupe. I mi smo za to glasali. Je li nas poslušala Rusija? Nije nas poslušala. Dakle, ne samo nas, nego sve. Pa da, i nas. I nas. Evo, lepa je karikatura. Priznaj. Na naslovnoj strani. Ali dobro, to je... Četiri stolice, ali nekako stolice se udaljuju i onda je teško... Ali, evo, vidimo, i Amerika ima svoj stav, i Evropa, i Rusija, evo, prvi put je i Rusija kritička prema Srbiji. Evo, vidimo, dobijamo... Ne vidim zašto bi bila. Ali dobijemo packe i od njih, iako su oni svesni... Kakve packe? Pa vidimo, Zaharova kaže ovako, ovaj kaže onako... Dobili smo od Zaharova još gore packe kad je Vučić bio u Vašingtonu, ako sećaš. S onom obskurnom imitacijom Sharon Stone, a ne zaboravi da... Misliš na nju da je Sharon Stone? Da, sjećaš se i znaš o čemu pričam. I ostala je na svojoj poziciji. To znači da to nije bio njen ispad, nego je to bila poruka... Pa portparolka ne govori u svojoj mišljenju. Pa tako je. Znači, bar Lavrova ako nije Putina. Dakle, morat ćemo da se opredelimo. Ali pritisak nije kad ti neko kaže pošto ste kandidat, na primjer, mislim da je to rekao francuski ambasador neki dan, vi sada sledite politiku Evropske unije ili ne sledite. I to je vaš izbor. To je vaš izbor. I ako nećete da sledite, nećete. Sa posljedicama koje će biti. E sad, te posljedice, što bi to bilo pretnja? Da ćemo povučemo strani kapital iz Srbije. Pa povukli smo ga iz Rusije. Što ga ne bi povukli iz Srbije? Kad je u pitanju region, sad da se vratimo na to, pošto, kako da kažem, i ova televizija i većina medija tu antiregionalnu politiku koja suštinski otežava Otvoreni Balkan forsira. Mi smo u strahu da će to biti ukinuto, to je pretnja.
da će Bugarska biti lider. Pa jel misliš da, da će ona da biti komesar za Balkan? Da tlapnja pojedinih ministara u srpskom svetu je doprinos otvorenom Balkanu ili ruši otvoreni Balkan? Odgovori mi, odgovori mi. Polako, to je kulturna inicijativa. Ne. Jel misliš da... Šta to znači? Jel to doprinos... A nije to Velika Srbija, nego... Ne, pitam te. Odgovori na prosto pitanje. Ako pričaš da si za otvoreni Balkan i trudiš se da uvučeš i zemlje koje još nisu u tu regionalnu saradnju koja je deo berlinskog procesa, a u isto vreme pričaš o srpskom svetu, vidimo kako ruski svet izgleda i kako se formira, jel tako, ovih 50 i nešto dana, to je ruski svet. Samo tako može da se napravi ruski svet. Srećom. Čekaj, slušaš Podgoricu, Sarajevo, kaže to je Velika Srbija, to je četvrta Jugoslavija, Dušanovo carstvo. Kakve veze ima kad je to u njihovom interesu? Isto kao i naš. Srpski svet ili otvoreni Balkan? Otvoreni Balkan. Oni smatraju da srpski svet nije u njihovom interesu. Jel možemo malo oni da... Oni govore o otvorenom Balkanu. Možemo kao mi malo, jel mi možemo da iz srbocentrične pozicije, da smo mi centar sveta, da ponekad, samo zamislimo da li drugi imaju neke svoje interese. I da li oni vode politiku antisrpsku, na primjer, evo. I svojih interesa, na primjer, članstvo Crne Gore ili Makedonije u NATO. Jel to antisrpsko ili je to njihov interes? Šta ti misliš? Nemoj mene da pitaš. Ja ovdje često govorim gore od vas. Čekaj. Ja kažem da svaki često... seljak sa Prokletija, svaki hođa iz bosanskih Zabiti ili neki Crnogora sa vrha Durmitora često deluje pametnije i smatra da je budućnost NATO i Zapad od najpametnijih srpskih akademika. To ni ti nećeš da kažeš, ali to ja kažem. Pa malo si ga preterao, ali u redu. Ali kako da te ne pitam, izvini, jel često on više govori nego gosti koje zove? Ne, pa dobro, i ti imaš te novinarski refleks, pa voliš malo da ti bi ga bacio na... Dakle, ili hoćeš srpski svet, ili hoćeš otvoren Balkan. I jedno i drugo ne može, jel' tako? Ne. Ajde sad da se vratimo na napade. Ja sam za otvoreni Balkan. Ajde da se vratimo na ono što je bila tema. Napadi iz regiona zbog toga što Srbija... Da ne bi ispalo da ga prekida, Mariću, ti sad vodi računa, ti si koordinator. Dobro, ti zbog Uskrsa nećeš. Ti nisi imao predstavu koliko si govorio? Ne, nisam par minuta. Pa nije dve rečenice skopio od tebe. 43. Ne, dve rečenice od tebe nije mogo da skopio. Imate satove, možda vratite program pa proverite. Ali da završim. Mislim da jeste da uslovno rečeno ovu situaciju posle 24. februara, kada se cijelo svet opredeljuje za i protiv agresije, za i protiv ratnih zločina i tako dalje, ne može se biti neutralan. Čak i oni koji su politički neutralni, kao Švajcarska, ne mogu da budu neutralni. I prvi put posle 200 godina su. Tako je. Ali promenili politiku. Modernizacija armije, modernizacija, ja to ne zovem naoružavanje. Jer nismo imali avione koji bi mogli da rade policijski posao na nebu. Jeste da je više PR, teško da nama može da pomogne da odbranimo Srbiju ako bi nas napao onaj koji je oko nas, a to je NATO, ali činjenica da neke regionalne zemlje pokušavaju da nas gurnu od Evropske unije zajedno sa onima koji demonstriraju one peta kolona što ide po Beogradu. Mariću, dakle, izgleda se ne isplati biti ovdje hrišćanski i miran. Izmerit će ljudi koje više govorili. Ne to, nego vidi već najavljuju kraj. Ali ste već najavljuju kraj, ali nama je Vesić uzeo. Opet nam uzeo. Opet nam je uzeo. Nek nam Vesić vrati neki minut. Neki drugi put da nastavimo. Možda već i sutra. Isto smo pričali. Ajde, malo više, ali neće. Pa pusti se. Ajde, Mariću, tvoje mišljenje. Smo pričali isto ili sam ja pričao duže? Za moj ukus, obojica previše. Da. Hvala vam što ste bili naši gosti.